21 operacija, 3 kliničke smrti, preko 200 anestezija. Put je kojim je Dea Đurđević prošla u svojoj najvažnijoj borbi. Simbol hrabrosti i jačine, poznata voditeljka danas kroz tribine Budimo bezbedni, pokušava da utiče na druge, da brinu o sebi i pojačaju pažnju u saobraćaju. Vožnja tačke A do tačke B mora da se bude maksimalno skoncentrisana na saobraćaj. Iz kog razloga vama u susret ne idu automobili, autobusi, kamioni, te skalamerije, već ljudi, ljudske sudbine. Na tribini održanoj u Višnjićevu nedvosmisleno je poslata poruka da je bezbednost u saobraćaju izuzetno važna, da svaka nepažnja može skupo da košta. Bez obzira na sve i koliko žurimo, pa šta, bolje da zakasnite i da zakasnite 15 minuta, nema veze, doći ćete cijeli. Ja sam bila u delovima, sam otišla u bolnicu, nisam nikad stigla zapravo na taj jutarnji, nisam narednih 6 meseci mogla da stignem na jutarnji, tako da mislim da je zaista važno da se vrlo, vrlo skoncentrišemo na saobraćaj. Kroz ovakve tribine u neposrednom kontaktu i razgovoru Dea Đurđević šalje poruku posetiocima da je oprez u saobraćaju važan za sve učesnike koji moraju da sačuvaju svoj i tuđe živote.